Četvrtu godinu za redom baletsko zabavište pri Kulturnom centru priredilo je novogodišnji koncert na kome su male balerine pokazale svoj talenat kroz koreografije koje su naučile tokom prethodne godine. Nakon čega je Deda Mraz deci uručio paketiće, objasnila je urednica tribinskog i dečijeg programa u Kulturnom centru Tanja Nožica. Ona je rekla da baletsko zabavište ima tri grupe. Imamo mlađu grupu, to je uzrast 3-4 godine, imamo srednju grupu 5-6 i najstariju grupu, to je pripremnu, 7-8 i 9 godina. To je više predviđeno kao neki javni čas. Mi smo ranije organizovali javni čas, tako da nema puno koreografija, nekih 7 koreografija. Između ostalog smo ubacili malo recitala, znači novogodišnje neke recital i na kraju je dodala paketića. Profesorica gimnastike Dragana Karanović objasnila da je ovo što ona i nastavnica baleta Ana Bujić rade od velikog značaja za baletsku školu, jer se male balerine od najranijeg uzrasta pripremaju već za upis u baletsku školu. Karanović je istakla da je bitno da devojčice već u tom uzrastu steknu samopouzdanje i da se pravilno razvijaju i rastu, dodavši da je scenski nastup vrlo važan. Iako im je u tako ranom uzrastu veoma teško da usvoje sve elemente, one se trude da ih uvedu u osnove baleta. Pokušavamo da na neki način predstavimo u tom mlađem uzrastu najviše njima šta je to u stvari balet, šta je to umetnost, da se one na neki način i kulturno uzdižu, iako je to sad teško reći, male su 3 godine, ali da znaju da slušaju muziku klasičnu koja je, ja mislim, negde možda na marginama ovog društva, ali evo sad negde one kreću tim malim koracima, trebalo bi da se upoznaju sa tom vrstom muzike i da na taj način negde pronađu i sebe. One su devojčice zadovoljne, vole to, dolaze, to je najvažnije za sve nas. Znači, ako one vole da dolaze, to je za nas uspeh. U novogodišnjem koncertu učestvovalo je blizu 50 balerina.